evo, uvek mi je drago kada vidim ovog gospodina ovde, ovog, pa jel mogu da kažem pre svega gospodina, ali jedan veliki šmeker. Da. Nema osobe koja ne navuče osmeh na lice kada tebe, Sergej, vidi, bilo da je ženska, bilo da je muška. Dakle, svi te vole. Hvala, trudimo se. To moram ovako uvijek da napomenem na početku, zato što ti to stvarno zaslužuješ i zato što to zaista jeste istina i jeste, tako? E sad, došli smo danas ovde da podržimo Vesnu Dedić i njen novi roman. Jel čitaš romane, recimo, jel voliš ljubavne romane da pročitaš? Od romana, baš ljubavnih, nisam neki, jeli, neki sad pretjerano veliki fan, ali jednu sam imao prilike da pročitam jer mi je skrenuta pažnja da je jako dobra. Uh-huh. To je pola duše i meni je to onako baš jedna ozbiljna, neću reći roman, nego ozbiljna priča koja po mom mišljenju zaslužuje ekranizaciju u nekom, ajde kažem, smislu u vidu ili filma ili neke serije koja će to najbolje da prenese. Tako da čitam otprilike kad nađem i vremena, molio bih da ga imam više pa da da odmorim glavu od svih obaveza, ali sad konkretno ljubavne romane, ne, više je Kristina taj tip. Ja, više ona taj tip, da. Mada su divne su priče, znam da su pola tih priča je bazirana na istinitim događajima ili životima prije svega, tako da automatski to nešto znači i nosi neku težinu. Jesi čitao deci bajke? Kad su bili mali, pred spavanje, onako. Ma ja sam izmišljao bajke. Ja sam od tih, znaš, lakše mi je nego da ja uzmem pa to prevedem na svoj način. Jer tako, na svoj neki način je to. Likova, jel bilo sa happy endom na kraju ili... Uvijek sa happy endom. Naravno. Bravo. E, a kad smo kod muzike, reci mi, nove pesme su tu, dakle, sad će i promocija, sad će i novo neko druženje, čini mi se. Puno novih pesama, Sergej, u posljednje vreme. Hrabar je potez ovo što si uradio, da sad objaviš u trenutku kada toliko izlazi albuma, toliko, da kažemo, noviteta na muzičkoj sceni, mislim, naravno, za prave pevače je uvek pravi moment, ali opet nekako čini mi se da su i ljudi malo onako zbunjeni. Ne znaju šta će pre da slušaju, ne znaju šta će pre da čuju, ne znaju šta će pre, ono, ko je izbacio više pesme, ko nije. Je li Bog dao da ima što više muzike, ali da ima kvalitetne muzike? Jest. Ja sam odlagao od Boga mi od 2020. godine kada smo krenuli u priču promocije prvih i proste prvih 20 godina karijere. Objavili pjesmu Kofer za vrijeme korone. Da, da. Ajde kažem, ono, pokvarila sve planove, mogu slobodno tako reći, i onda se to odlagalo. Ja nisam bio lijen, to uvijek podlačim, jer su među vremenu dešavalo se mnogo lijepih pjesama i spotova, i Vratile se ptice, i duet sa Zoranom Predinom, pa onda i pjesma Daj šta daš, yes, na prvi tačno. Pogled, uglavnom, dešavalo se nešto, ali ja ipak volim, ja sam ovaj staromodni, konzervativni tip, neki koji voli da to bude onako spakovano, sve na jedno mjesto, volim taj CD, volim ploču, volim album, taj kad kažeš album, imam album. Tako da eto, posle, ovo će biti deveta godina, 2015. kada smo izdali Moj svijet. Tačno. Prošlo je 9 godina, da, kao od lama od lama. Boga mi, tako Nataša Bekvalac i ti mrtva trka, i Nataša Bekvalac mi kaže 9 godina nije izdavala album, valjda šta li. Kada počneš se baviš ono računjanjem ili godina, onda shvatiš koliko je vremena prošlo. Ili kad vidiš djecu, evo, Lola sad već pola matura, tako da leti vrijeme. Leti vrijeme, da. Evo, moram da te pitam i ovo, pošto si ti onako muzički sladokusac, kako ti se čini novi duet, nova pesma Cece Ražnatović i Željka Joksimovića? Juče sam samo nešto ukačio na Instagramu, da budem iskren, nisam čuo do kraja, pa da bi mogao da dam nekakav sud, ali s obzirom da je tu Željko i Miloš Roganović, koga znam i družimo se i znam njegov rad, ja mislim da tu nema greške. Da, e sad, Ceca malo eksperimentiše. Ona će za nekoliko dana, to je tačnije u petak, će izbaciti pesmu Duet sa Vojažom. Uh-huh. Reci mi, koliko si ti spreman na neki vid eksperimentisanja sa ovim nekim novim modernim zvukom i taj trap rap klincima koji sada ono, su vrlo aktuelni? Znaš kako, ne do neke granice koja prelazi neke moje, da kažem, ne sigurnu zonu, već moj ukus i moj žanr. Ipak to treba da bude vezano za moj poziv, ali kad se napravi dobra simbioza, dva umjetnika, dva izvođača koji to donesu na jedan poseban način, opet postoji nekakav kvalitet, zašto da ne? Mislim, to su trendovi koje svjetska muzička scena non stop propagira i nudi. Ja planiram u narednom periodu, posle, evo, kažem,
mog albuma Kofer koji je izašao prije par dana, da u narednom periodu objavljujem neke duete i oživim možda neke stare pjesme, napravit ćemo nove naravno, i da najavimo proslavu tih prvih 25 godina Bravo. Karijere, to će biti ono, pitao si mi kad će biti promocija, Jeste. Neće biti samo promocija, već ćemo se družiti zajedno, Komplet. Jer ipak su ovo naših zajedničkih, jel, 25. Jeste, tačno, od prvog dana smo zajedno. I to me jako raduje i to samo govori koliko si kvalitetan i koliko traješ, ali znaš što je još tu pokazatelj koliko te ljudi voli da si kvalitetan? Nisam primetio neke negativne komentare ispod objava gde su vesti o tebi, o tvom albumu, tvoje pesme, ja barem nisam pročitao. Dobro se ti, da ti kažem, dobro ti plivaš u svemu tome, s obzirom to da je narod onako malo hejterski nastrojen u posljednje vreme i da im svašta smeta i da uvijek traže dlaku u jajetu. Ti si nekako uvijek tu pri vrhu u pozitivnim komentarima. Vidim, društvene mreže su teren za, jeli, razne stvari, ajde da ne komentarišem sad, ali ako ne daješ povoda, ne znam zašto bi neko, može nekome da se sviđa ono što radim, ili jas, ne da kaže, nisam ljubitelj te muzike, ali ima i oni koji ostave neki komentar koji je potpuno suvišan, ono, ne samo meni, već većini mojih kolega. Jednostavno, ljudi sa one strane, znaš, kad ih ne vidiš, kad im se ne zna kako izgledaju i kako se zovu, onda mogu i daju sebi za pravo da pišu šta god. Ali dobro. E, ali da nisi odabrao ovu profesiju i ovaj posao i da si recimo morao da biraš između doktora, glumca ili recimo automehaničara, šta bi odabrao ta tri? A šta god bi me zapalo, trudio bi se da to radim kako treba, mislim. A gde se, sebe najpre vidiš? Probao sam sve, nisam bio doktor, jesam ličio pse i mačke i skakace kad sam bio mali. Je li tako? Ali glumac za malo, evo, to nekako kompenzujem, jeli, kroz spotove. Video spotove i režiju koja mi je bila velika ljubav i dan danas je. A što se tiče automehaničara, čak sam se i tu oprobao neka automehaničara, sam kroz oca koji se bavio automobilizmom i držao servis i prodavnicu autodijelova, naučio dosta toga o kolima, tako da mi ništa od toga nije strano. Ništa nije strano. Da. Bravo, Sergej. Slušaj, jedva čekam to druženje povodom 25 godina karijere i da malo to proslavimo i da nazdravimo i večeras uživaj, molim te, maksimalno za sve nas ovde. Hvala, brate. Vidimo se uskoro, Bože. Uskoro. Zdravlje. Bože zdravlje.